Zec i jež. Na kraju šume živela je porodica ježeva. Mama jež, tata jež i njihova dva sina blizanca, Bocko i Ježurko. Jednoga dana mama i tata rešili su da odu u šetnju, a Bocko i Ježurko ostali su sami kod kuće. Ćao mama, ćao tata, vratite se brzo i lepo se provedite. Odlično, sada ćemo da napravimo ručak i iznenadimo mamu i tatu. Super ideja, hajde da kuvamo. Lepo se krčka ova čorbica. Samo fali joj malo. Fali joj malo. Fali joj malo. Ma šta joj fali, Ježurko? Fali joj malo. Fali joj malo. Fali joj nešto. Znaš šta, idem ja malo da prošetam dok ti ne vidiš šta joj fali. Fali joj pa joj fali, a nikako da kažeš šta. Stvarno sam gladan, Ježurko. Bolje bi bilo da što pre pronađeš šta fali. Stvarno ne mogu da shvatim šta. Mama ima neki tajni sastojak. A zar nije bilo lakše da uzmeš recept? Uzeo sam ga, ali sam ga izgubio. A, što ga ti nisi uzeo? Pa jesam, ali sam ga i ja izgubio. Pošto ideš u šetnju, donesi nam jednu repu za salatu. Dobro, idem ja. Tako je Bocko krenuo u šetnju i u potragu za repom. Naišao je na zeca i na njegovu baštu sa kupusom, pored koga je rasla i repa. Dobar dan, gospodine Zeko. Ubraću repu koja raste pored vaše bašte. Ti tako mali da ubereš repu? Ma uspeću. Teško je. Ipak ne mogu. Rekao sam ti da si mali. Čuješ li? Mali. Ma iščupat ću je ja. Ne može. Mali. Pa, ne ide to tako. Baš si smešan. Hej, nije lepo to što se smeješ. Da li nam se ovo mali naljutio? Znaš šta, možda jesam mali, ali ti izazivam na trku. Da li bi smeo da se trkaš sa mnom? Ozbiljno? Da li si ti ozbiljan, mali? Da, ozbiljan sam. Uplašio si se. Dobra šala. Tebe da se plašim? Znači plašiš se. Tebe? Dobro je poznato da sam ja najbrži u celoj šumi. U redu, idem kući da ručam, čekaj me kod ovog drveta i trkamo se do kraja šume. Vidimo se za pola sata. Bocko se vratio kući na ručak i usput razmišljao i razmišljao. Fali mi malo. Fali mi malo. Nije valjda da još uvek ne znaš. Ajde, pusti sad ručak. Moram da pobedim u jednoj trci.
Onda je Bocko ispričao Ježurku šta se to desilo. Taj zec je baš bezobrazan i zao. Ali kako ćeš ga pobediti? Imam plan, slušaj. Posle pola sata našli su se na dogovorenom mestu. Došao si tačno na vreme, bravo! Da li si ti svestan činjenice da sam ja zec, najbrži u šumi, a ti mali, kratkonogi jež? Zauzmimo pozicije, da se malo zagrejemo na početku. 1, 2, 1, 2, hop, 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 1, 2. I upravo kreće trka brzog zeca i malog kratkonogog ježa. Trka je počela, a zec se već približavao cilju. On misli mene da pobedi svašta. Evo, već sam stigao. Možda mene tražiš? Šta? Ti si već ovde? Ali kako? Ti kažeš da si brz. Dugo ti je trebalo. Ovo je nemoguće. Trgamo se ponovo. Nazad do cilja. U redu. Krećemo. Aha. Vidi sad. Evo. Stigao sam. Šta? Kako? Kako je ovo moguće? Već sam se uplašio za tebe, što te nema. Ovo je nemoguće. Vidi, zeko. Sad mi se priviđa da ih je dvojica. Ali nas i jeste dvojica. Hej, pa to je onda varanje. Da, ali ti si bio zao. I smevao si mog brata Bocka. Imaš duge noge i brži si, ali mi smo te nadmudrili. Evo, uzmi malo vode. Treba ti. Žao nam je. Ćao, zeko. Čekajte, čekajte. Ovo je kupus iz moje bašte. Bilo bi nam zabavno da budemo prijatelji. Neću nikada više biti zao i smevati druge. Evo ruke. Evo ruke. I mi obećavamo. Bocko i Ježurko vratili su se kući i nastavili da kuvaju. Evo, dodat ću i malo kupusa u ovu našu čorbicu. Pa to je sastojak koji nam je nedostajao. Kupus! Sad joj ništa ne fali. Odlična je. Bravo, Ježurko. Hajde da jedemo, gladni smo. A, evo stižu i mama i tata. Tako su dva ježa naučila pameti nevaljalog zeca, a on je shvatio da se tako ne treba ponašati prema drugima i postao je dobri zec. Nekada je potrebno malo mudrosti da pobedimo boljega od sebe. Doviđenja, deco. Vratit ću se ja sa novom pričom.